Dobar dan, nalazimo se u firmi Minkom DO iz Novog Sada. Dobrodošli na još jedan zvaničan video na našem YouTube kanalu. U današnjem videu vam predstavljamo novu tehniku koja se dosta koristi u poslednje vreme u svetu štampe. Govorimo o DTF tehnologiji. Skraćenica DTF potiče od engleskog Direct Transfer Film i kako mu samo ime govori znači da se ostavi otisak na DTF filmu i da se zatim može preneti na odeću. Želite li da znate kako se to radi detaljno? Ostanite sa nama do kraja videa i saznaćete kako da odradite ovo što smo započeli. Kao što smo pomenuli, DTF štampa na filmu stvara neku vrstu transfera. Ova tehnika ima sličnosti sa transfer no-cut tehnologijom izvedenom laserskim štampačem sa belim tonerom. Ali u ovom slučaju koristit ćemo inkjet štampač napunjen posebnom bojom DTF uključujući belo mastilo, koje je tekstilno mastilo sa velikom fleksibilnošću. Takođe se približava DTG štampi. Sigurno se pitate koji film i potrošni materijal vam trebaju i kako to sve funkcioniše. Potrebna oprema. DTF štampač. Kako još uvek nema namenskih štampača za ovu tehniku, moramo da prilagodimo štampač sa 6 kanala za mastilo kako biste mogli da štampate u cmik plus beloj boji i takođe sa drugim belim kanalom za izradu osnove ili maske. Takođe, naš štampač ima i hardverske modifikacije. Izvađeni su prednji valjci kako bi se izbegao takozvani put mrava i postavljen je rezervoar za otpadno mastilo. DTF boje. Ova mastila su tečnija od DTG i podjednako fleksibilna kako ne bi došlo do pucanja dizajna na majici. DTF film. DTF film je podrška za upotrebu ranije pomenutih tekstilnih boja. Održava boje vlažne, ali izbegava razlivanje i podnosi temperaturu. DTF prah. DTF prah je neophodan za prenošenje boje sa filma na odeću jer služi kao lepak. Prijanja na vlažni deo boje i lepi se za njih dok se ne prenese na odeću. Prenošenje transfera. Za prenošenje transfera na odeću potrebna nam je termopresa. Preporučujemo vam našu 3-u-1 presu iz Minkom ponude. Budući da smo modifikovali štampač, moramo izmeniti informacije koje modifikovani štampač dobije da bi pravilno ispisao cmik i belu boju, kao i da bi mogao da nanosi belu podlogu ili masku. DTF je veoma svestrana tehnika koju možete primeniti na pamuku bilo koje boje, a i takođe i na polijesteru i mešavinama. Otisak treba pripremiti i odštampati pomoću RIP softvera, koji će vam omogućiti kontrolu, veličinu i kvalitet štampe, ali i izbor da li želite belu podlogu, masku, bez bele boje ili samo belu boju. Kada pustite u štampu, možete videti da štampač prvo štampa cmik boje, a odmah zatim i belu u isto vreme. Odštampane boje ne treba da dodirujete prstima jer su još uvek mokre. Nanesite DTF prah na dizajn, sve dok se za svaki deo dizajna ne bude zalepio prah. Ali ne zaboravite da malo protresete na kraju kako bi uklonili višak praha. Preostali prah se može upotrebljavati ponovo. Vodite računa da čuvate DTF prah na suvom i tamnom mestu kako ne bi pokupio vlagu. Film je potrebno postaviti u peć i naravno peći na određenoj temperaturi. Kada ste završili pečenje vašeg dizajna, možete da ga prenesete na odeću. Postavite majicu na termopresu i postavite vašu film foliju na majicu.
Zatvorite termopresu i držite je 15 sekundi na 165 stepeni. Kada je prenošenje završeno, pustite da se majica ohladi na dodir i svucite film foliju u jednom fluidnom pokretu. Ukoliko je materijal polijester, u tom slučaju postavljamo majicu na termopresu, zatim film foliju na nju i pečemo 15 sekundi na 165 stepeni. Kada je prenošenje završeno, pustite da se majica ohladi na dodir i svučete film foliju u jednom fluidnom pokretu. DTF je veoma svestrana tehnika koju možete primeniti na pamuku bilo koje boje, a takođe i na polijesteru i na mešavinama. Pored majica koje ste videli, imate mogućnost štampanja i drugih vrsta materijala, kao što su tkanine poput teksasa, jastuka, zatim čarapa, radnih uniformi. A mi ćemo vam pokazati na primjeru kako da odradite štampu na jednom cegeru. Dobili smo kvalitetne otiske, a kvalitet boja je neosporan. Ima glatku teksturu i odličnu elastičnost. Napravili smo nekoliko testova pranja i njegova trajnost je takođe odlična. Negativne tačke su
Kao i kod bilo kog inkjet štampača dolazi do zapušavanja glava. Pre svega sipanjem bele boje i drugih cmih boja. Dodatno smo ugradili dodatni tank ili bocu da ne bi došlo do zapušavanja otpadnog tanka i glava. Svim kupcima dajemo obuku kako se radi na softveru, štampi, kao i kako održavati i čistiti glavu Epsona. Cena opreme je zajedno sa umerenim troškovima povoljna. Sve u svemu svakako mislimo da se DTF tehnika itekako isplati. Tehnika koja je sveže stigla, ali je tu da ostane. Opremu za DTF štampu već imate na raspolaganju na Minkom web sajtu www.minkom.to.rs. Nemojte da čekate, poručite svoju opremu odmah. Nadamo se da smo vam pomogli. Ako imate pitanja ili sumnje, pišite nam u komentarima. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i podelite sa svojim prijateljima. Obavezno se subscribeujte i uključite zvonce kako bi uvek bili u toku sa najnovijim tehnikama iz sveta štampe.